se ljudi. Dobro jutro. Kako ste mi? E, ja hoću da skuvam jaja sad. Pa moram do trgovine, nabavku. Jer sutra treba da spremam sarmicu. A jaja ću kuhati. Trebaju mi za rusku salatu. Pa ne znam. Možda je to i dovoljno. Ja mislim da je. Znači, naspemo vodu. Ako ja to nisam zaboravila. Kako smo prvi put. Još malkicu za 5 jaja. Još malo. Mislim da je to to. Piše tamo. Koliko mililitara za koliko jaja. E, pošto ću ja za... To je znači... 100 mililitara. Znači moram još malo. To. E, pošto mi treba i za rusku salatu, ja ću da stavim na, znači, malo tvrđe. E, tako. To je to. Ovo, ja mislim, sam se ovako poklopi. I to je to. 15 minuta, ja mislim da je ovo tajming. Na pola. 30 je na cijelu, da. 30 je na cijelu kad okrenete, a 15 minuta je na pola. Ja sam znači malo preko. Ništa, dok se ona kuhaju, ja idem sad da se spremim, ljudi, pa nađem vrećice za shopping. I imam još klaša vrate. Sad ću da vidim, imam smeća za klijet, da ponesem i to usput. I idemo do trgovine. Idete sa mnom u shopping. Evo me, ljudi, dan je baš lijep, 9 stepeni sam. Ovdje imam. Ponijela sam nešto, nema mnogo flaša. Morat ću vidjeti sa suprugom da on ode sutra posle posla u Kaufland. Jer nam dole kupi ono teleće meso. A ja ću ovdje da kupim sad što bude moglo, znači, u vreme. Tako da... Da on ode do Kauflanda da nam tamo kupi. Ne znam, ako bude možda butkica i ono teleće, ili nemam pojma ni ja, da nam uzme. Bilo bi super. Tako da, eto. Danas ću svratiti do mesnice. Mesnica je tamo u gradu. Ima, Turci drži dobro meso u mesnici. Mislim da ću ovdje samo u Reve kupiti sad svinjsku mljevenu. A koturaka da kupim u njihove radnje, junetinu za sarmu. Rižu imam, luk imam, treba mi mrkva. Ja uvijek urežim jedan prazi luk. A to mi je tetka i svekrva rekla, kaže da bude sarma još bolja kad se stavi jedan prazi luk. Pa, eto, pišite mi ako i vi, neko od vas ureže jedan prazi luk. Kućice. Baš su lijepe kućice. E, idemo. Laganice. Opala. Idemo laganice. Opala. Paradajz, ali mi treba za nešto? Mislim da ne. Pravim neke druge salate. Tako da mi paradajz ne treba. Ali ajmo kupiti ovu jednu. Evo kako na akciji kao sad. 2.49, uzet ću. To. Mandarine, naranđa, to ništa. Trebamo to sad. Čekaj da vidim koliko je ovo. Šarga repica. Šta je ovdje kao isječeno? I 30% je snižena.
Pa ne znam, možda mi ovo može biti, ali možda i ne može. Da. Pošto ću i pržiti i sa supu mi treba i za sarmu mi treba. Aha, evo ga. 100 grama, 49. 100 grama, 49. Ovo je jako dobro, ljudi. Za srce. Kaže da je dobro. Ja sam jela kod tetke. Ona isto kupila. Evo, uzet ću par komada. Suprug ne jede. Ja ću sebi samo uzeti par komada. Mnogo je lijepo. Samo što ima košku veliku. Ja se nadam da ovaj krompir fin. Tako mi bar izgleda lijepo. Uzet ću njega. Uzet ću njega. Uzet ću papričice. Uzet ću paprike. I uzet ću mladi luk. Ja sam se već nakupovala. Niću vam kod kuće. Sad sam se fokusirala više na kupovinu i na spisak. Tako da, eto. Kad uđemo u kući, ja ću vam to sve detaljno da pokažem. Idemo sada dalje. Što imaju ovdje fino, zanimljivo? Aha, isto dakle. Šta je ovo, termofor koji grije? Aha, super je ovo stvar. Sam ne znam koliko je. Ima li cijenu? Ovdje muzika mnogo svira, tako da ću morati ugasiti. Ne znam da li ima cijenu, piše li koliko košta. Čini mi se da nema cijene. Nema nikada. Ja znam da vi volite vide iz trgovine, ali sam se ja, ljudi, usirala ovaj na kupovinu. Tako da nisam vam mnogo snimala ništa od trgovine. Pogledajte ovu 20. Ali ima i muzika, pa onda ne mogu baš. Evo, jabukovo sirće. 5. Opet muzika. Evo ga, kolice su napunjene. Flaše su vraćene. Dobila sam za flaše 4,5 eura. Obnovila sam se sa kašom. Tako da idemo. Već su počeli ova rakete da prodaju. Gdje ste, narode? Evo meni, ja sam stigla. Nisam vam mogla puno u prodavnici da snimam. Iz razloga zato što je bila muzika i zbog toga što sam žurila da sve... Evo, komšija buša. Jel moguće? Kad god ja sedim da snimam, neko nešto buši. Nema veze, ajde mi krenemo. Mislim da sam ja glasnija od komšije. Da ja vam pokažem šta sam ja našla danas. Evo ovako, našla sam ove male nožiće. U reve. Nama treba ovako ovih malih nožića i meni su jako slatki. Ovako, ne znam, za nešto oguliti, za ne znam ja, eto. Tipa jabuka, krompir, mada ja krompir i šargarepu gulim sa onim guljačem, ali uvijek treba ovako ovih malih nožića za nešto sitno odrezat, prerezat. Ja volim da radim sa ovim malim nožićem. Nadam se da su oštri, tako da, eto. 3 para ovih nožića, sad hoću ja moći njih naći, nemam pojma. Neću se vola ni trut, ali nisam ih mogla naći tamo. Evo, ako uspjednem ovaj, da nađem posle cijenu, ja ću vam tu napisat, pored kad budem obrađivala video. Nadam se da ću sačuvati ovo kada vam ovo pokazati. Sljedeća stvar koju sam uzela. Uzela sam skalper. Neko mi je napisao kada sam pravila baklavu da je lakše da se baklava izreže sa skalperom. Znači, uzmete jedan skalper, odredite sebi da vam je on za kolače i sa njim režite. Ja sam sad vidjela tamo da ima skalper i kupila sam, pa probat ću sa njim. Idemo dalje. Sljedeća stvar, znači imamo goste, to sam vam zaboravila reći. Imat ćemo goste. Znači, ovo nam je podmira i za 31. za doček nove i za 30. za vikend
30. i 31. za 1. januar, pa čeka, ne znam, je li 2. januar ovdje praznik ili sve radi, nema pojma. Uglavnom, ovo sve što vidite, to će nam biti za doček i za goste, što ćemo imati i to je to. Ne znam, hoće suprug možda još otići nešto da prikupi, nema pojma, ako njemu nešto bude trebalo, nema pojma, ako se sjetimo još nešto da nam treba. Pića imamo, kole, fante, ne znam, energy, alimenti, to sve imamo, vina imamo, crnog, bijelog, piva. E, da, piva imamo u frižderu, ja sam još prikupila ova dva. To će biti dovoljno, ova dva normalna piva i za žene ova dva sa, čekaj, ovo 0%, ne, 2,5 ima alkohola. To je sa grejpfrutom. To sam uzela i dva normalna i imam još u frižderu, još kad sam kupila za majstora i nikoga ne pije. A sve sam otvorila ovaj jedan energy iz Švajcarske. Ljudi, tako sam se umorila, žurila sam, ja trebam poslije na posao, tako da, ovdje imamo kilogram i 330 bataka. Meni trebaju za juhu, za supu i za peći. Znači, od ovog ću nešto odvojiti za supu, nešto za peći. Ovdje imaju četiri batka sa zabatkom ili karabatkom, kako ko kaže. To je od mesa. Od mesa još imamo mljeveno meso, 2 puta po 500 grama, znači mljeveno meso. Ovo je miks svinjetina i govedina. Jedno ću, ja mislim, potrebno sami, a jedno ću možda trebati nešto drugo. Tako da ću ja danas raditi u mesnicu kod Turaka da kupim samo još juneć. To je to, to će mi trebati za sarmu. E, za sarmu još da sam potrebno. Kupila sam da ja ne bi sad sjeckala i gubila vrijeme, pošto sutra trebam da napravim i sarmu i posle idem na posao, radim od jedan. Tako da ja ne bi mnogo gubila vrijeme. Ja sam kupila ovako već i sjeckano meso. Jezda je ovako skuplje, košta, pa možda i nije, 3 eura. Košta 250, a ovdje košta, ovo je 300 eura. 3 eura, nema veze. Malo možda jeste skupiti i sjeckano, ali stvarno neću imati vremena sutra i da sjeckam i da stavim sarmu i sve to da završim dok krenem na posao, pa sam ja sebi skratila muke. Kupila sam ovdje dvije slaninice, ove dimljenu i ovu malo barenu, to ću isto i sjeckat, mislim, to ću staviti pored sarmu da se kuha. I imam ona rebra što sam pre kupila u našem balkanskom. Tako da ja mislim da će to biti dovoljno. E, idemo dalje. Da, za juhu to sam kupila još ovo za juhu. Tako da tu imam dve ili tri prase. Tri prase čini mi se. Tako da ću te tri prase isjeckati u sarmu. Nisam htjela onda još dodatno da kupujem prasu. To će biti dovoljno. E, šta još ima? Znači, mrkvica. To isto mi treba za juhu i peću krompir. Krompir, papriku i meso u rjerni, u tepsi, tako da sam kupila i krompir, nadam se da vidite ovdje krompir. Kupila sam brašno, brašno sam kupila, čini mi se 2,5 kg, evo tako. Čekajte da vidim, jest 2,5 kg, 405, to je za ovo fino, za pite i kolače. Treba će mi za hljeb domaći, hoću da pravim i pravit ću još, ja mislim, trojice. Tako da će mi za to trebati. Uglavnom ostaće, nema veze. Tako mi je bilo lakše nego da kupim po kilogram. Kupila sam jedan toalet papir, tu je. E, kupila sam ove korpice. Sad sam ih trenutno našla u Reve. Jezda su mi onako malo podobak, ali nema veze. Mogu poslužiti. Sve jedno stavit ću unutra ovom papir, maramicu i to. Nema me za otiču, može poslužiti za goste sad. E, kupila sam ovaj termofor. Sad ću da vidite. To kao na slici, evo ovako izgleda. Tu ima čep. Možete da, evo ima uputstvo. Da naspijete, znači, toplu vodu i možete ga stavljati. Znači, ovdje je nasrkano oko vrata. Pošto ja imam problema sa tim gornjim dijelom.
možete da ga stavljate oko vrata, a ako imate problema i sa donjim dijelom dole, možete da ga stavljate znači i ovaj dole oko donjeg dijela leđa. Tako da, ja mislim da će ovaj poslužiti, da će biti ok. Evo vidite kako ovdje naslikano. Tako da. A, vidite gdje su sakrili zujalicu. Gledam šta je ovo neko dugmenica, ono sakrili zujalicu tu. Sakrili su zujalicu ovdje u papir, znači da neko ne bi malo znao. Pa, dešava se tu. Što da se radi. E, idemo dalje. E, ponovila sam se sa ovim kašikama. Tako da ću ovdje moje malo stare ovdje prigoreli baciti. Evo sad imamo ove tri nove. Nema veze ako su prigorele, znači da se sa njima nešto radi, jel tako, tako je. Ako su one nove i stoje u vazici, nema od toga ništa. E ovako, pogledajte ovo. Silikonski poklopac za tal. Isto ima zujalicu, pogledajte, evo i on ima ovdje zujalicu. Prikrivenu unutra. Znači isto da neko ne bi maznuo. Evo pogledajte kako to ide. To dođe ovako. I vi sad kad hoćete samo da promiješate, podignete jednu stranu, promiješate i opet spustite. Eto, mnogo dobra stvar, mislim da će poslužiti fino. Eto, isprobat ću pa vidjet ćete kad budem pekla. Vidjet ćemo da li radi posao. Eto, sljedeća stvar. Uzela sam šunku za rusku salatu. Vi ste vidjeli jutro da sam ja već kuhala jaja. Pravit ćemo rusku. Ovdje imam 200 grama šunke, mislim da je to sasvim dovoljno. E, za rusku salatu sam uzela, čekaj, imam nešto. Uzela sam ova dva miksa. Da ja sad ne bih sjeskala krompir, šargarepcu, ovo ono, možda neću imati vremena, vjerovatno. Krastavčiće, dobro, moram sjeskati, to će mi super pomoći. On to voli da radi. On to jako, jako, jako fino sjetno i sjeska. Uzela sam to. Ta dva miksa, uzela sam šunku i uzela sam krastačiće. To će biti za rusku salatu. Znači to želimo da imamo i za goste i za novu godinu. Tako da, to je to. Tri pavlake. Tri pavlake, one su bile, ja mislim, 80-90 centa. Tri pavlake treba će mi za... Pavlake mi trebaju peću paprike. Peću paprike sa bijelim lukom i treba će mi pavlaka za, ja mislim, za pitu od sira. Pravit ću pitu od sira jedan dan isto. Sada ćete to sve, ja mislim, vidite sve na videu. Ako stignem, mislim da snimam. Ja mislim da ću stići. Uzela sam dvoje kore, znači to ću praviti pitu. A uzela sam dvoje kore, to mi trebaju za Božić, pravit ću ponovno bakovo. E sad, da li ćemo to ponovo snimati, nemam pojma, pošto imam već. Snimala sam sad skoro baklavu kad sam išla kod tetke što sam pravila. Sarajevski klas. Kore su sarajevski klas. Rok im je do 1.4. i koštaju 2 euro samo. Ovdje su vam kore su 2 euro, mislim što nisu uopšte skupe. E, sada ću neku lupicu nam. Supicu. Tako da sam kupila i ove lasagne, domaći, piše da su domaći sa jajima. Fino jako izgledaju. Uzela sam još i ovu mix salatu. Piše miš salat. Mix. Znači ima unutra i šargarepe. I iceberg salata i ova ljubičasta salata. Eto, sad napravite preli, dresing i to je to. E, ovo sam isto uzela za juhu. To je isto za juhicu. Eto, hoće. Uzela sam griz ove da pravim knegle, isto za supu. To mi je isto onako super u supici. Uzela sam paprike, njih ću da pržim. Imam još tamo 3-4 žute paprike, tako da ću i njih da pržim. Uzela sam cherry paradise. To može onako za mezu da se pravi sa ovim, pokazala sam vam već tu kako pravim. Sa ovim mini mozzarelicama. E, prekinula sam video da bi
malo sebe ovamo olakšala da povučem jer ne mogu da dohvaćam, to mi je na kraj stola bilo ovo. Evo ovako, kupila sam ovaj kaprizone. Kaprizone za dečicu. On je banana, jagoda i banana, jagoda, čini mi se jabuka. Da je to naslikano. Ovdje ima 10 komada, ja mislim, jeste. 10, bit će troje dječice, tako da bit će, ja mislim, ovdje sasvim dovoljno da piju. Ako i ne bude, imam, ja mislim, sok jedan u tetrapaku od naranđe i imam ovaj apfel. Znam da moja rodica voli da miješa, ona pravi sebi apfel šole, miješa sok od jabuke i kiselu vodu, tako da ona voli to da pije, pa sam zbog nje ovaj kupila. Krastavčića sam vam, ja mislim, već pokazala. To bi treba i za rusku salatu, a ono što ostane nema veze. Ovako ćemo staviti za salatu. Kupila sam crvene pečene paprike, mada su meni one iz norme odlične. Vidit ću sa suprugom da on ode u subotu ujutru ovaj tu normu, pa možda još nekog mesa da kupi. Htjela sam još možda da kupimo neke teletine ili neka rebra da ispečem, tako nešto. Možda ona rebra u marinadi su. Sviđaju se, ja sam jedan put kupovala, samo što ja nisam gledala, ja kupim ona, što piše na njima, hot. Bila su ljuta, ali ok je bilo. Znači, paprike pečene, to ćemo za salatu. Uzela sam, da evo vidiš da, ja znam da mi da nešto treba pavlaka. Uzela sam ovaj luk za satricu, pravit ćemo satricu. Stavit ću jedan ovaj sir u zrncima, ja stavim pavlaku, sir u zrncima i stavit ću malo onog sira fete. Već vidjeli ste onaj što sam kupila, veliki onaj omur. Imam ga cijeli tako da ga potrošimo, već je otvoren, ne znam koliko ima. Ima sigurno 7 dana da je otvoren, tako da moram ga potrošiti već brzo. E, dalje, kupila sam papriku tu samu ljutu. Ja sam se zezla, ja sam htjela slatku papriku da kupim, međutim ja sam kupila tucanu papriku, tako da, a ne veze, potrošit će se. To sam vidjela na kasi kad sam već došla, ali ne veze. Potrošit će se, bada mi volimo i ljuto i sve. Uzela sam, znači, ta dva sira, to sam vam pokazala, jedan će ići za pitu, jedan će za satricu. Uzela sam ove papričice, isto to ću stati isto za salatina. Uzela sam ovaj jedan mali paradajz pire u konzervi, to ću da stavim malo u salu. Vidjela sam sad kad sam bila u Švajcarskoj, tetka jedan paradajz skuha, oguli ga i taj paradajz iz onakoga ispasira dobro sa lukom i stavlja u sarmu, jako lijepo, a ja ću da stavim ovaj. Tako da, mislim, opet manje posla. Može i to, možda još bolje domaći paradajz kad se, ali evo ja ću sad ovo malo pa. To je to. Znači to sam, ovo sam vam pokazala, to je mozzarella, mala sitna. To je od moje rodice i ćerke, mala voli, ovaj mali mozzarella. Uzela sam ovo voće, ja sad ne znam kako sam zove. Zaboravila sam stvarno, nemam pojma. Ajde da se sjetim, napisat ću vam kad budemo uđem ovaj video. Neko čudno. To je kao neko voće iz Kine i kao jako je dobro za srce. Ovo je jednu kanticu ovog paradajza. Uzela sam meso u marinade. Znači ovo je dve vrste, dve različite marinade. Tako da ovdje dođu četiri šnicle od vrata i ovdje dođu četiri šnicle od vrata. E sad vidiš sa suprugom da li je to sad dovoljno za sve. Za sve nas i za goste, pošto će nas biti 2, 4, 6, 9 sa dječicom. 2, 4, 6, 8, 9, da, bit će nas 9 sve ukupno sa dječicom. Vidjet ćemo, dobro, neće biti samo meso, bit će svega i drugog i povrća i sarme i supa, juha ili neka tako i bit će pita. Ne znam, možda će biti dovoljno to. E, uzmemo ovaj dva šampanjca. To i uzela sam za dječicu po jedan ovaj, to ću mi po jedan i ovaj nisam hranke čokolade, ali ako možda više vole ovako monte i ove milkšnite. Tako, mislim da je to ok, imam tamo još one satiće za njih i za ovog drugog malog imam ono dijelce što sam kupila, tako da tu sve trebam sutra isto da spakujem, ako stignem sutra, ako do posla, ako ne stignem sutra, na večer kad uđem s posla,
u 10 onda ću zeti da im to sve spakujem. I eto, narode, to bi bilo to. Stvarno nisam imala vremena da vam još ovaj i govorim i cijene i sve ostalo. Ali eto, ne znam šta bih mogla. E, noževi su 2 eura, znači 3 komada, 6 eura. Znači to su ti. Ova dva, jedan paket noževa je 1,99. Ja sam i kontala da je to tako, ali ajde neko opet da. Znači sve ovo je bilo 168 eura. Eto, vidjeli ste čega sve tu ima. Znači ima za 4 dana i za goste i za sve, tako da eto. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu. Još jedan put hvala vam na gledanju, hvala vam na podršci i na divnim komentarima. Da vam zaželim srećnu i uspješnu 2024. godinu svima. Mnogo zdravlja, sreće i ljubavi, sve što poželite, znači vi sam sebi, to vam ja želim. Od srca vam želim stvarno i šaljem vam jedno veliko srce i veliku ljubav i hvala vam još zato što me gledate i nadam se da ćemo biti svi živi i zdravi i da ćemo se gledati i u narednoj 2024. godini. Ljubim vas puno, ja sad idem ovo brzinski da sve raspremim i moram ići na posao. Ćao, ljubim vas!